Zdravo svima. Danas radimo Laplaceovu jednačinu u sfernim koordinatama. Dobijate nov papir i uz njega dobijate papir sa Legendrovim polinomima. Vidjet ćete zašto vam to treba. Znači, došli smo do pete celine i radimo prvi zadatak. Sferna površina poluprečnika R sastoji se od dve polusfere koje su ravnomerno naelektrisane površinskim gustinama sigma i minus sigma. I treba da se nađe potencijal u celom prostoru. Dobro. Znači imamo sferu. Dobro, e sad znam da mi je gornja polusfera neelektrisana površinskim neelektrisanjem sigma, a donja sa minus sigma. I znam poluprečnik, on je R, veliko. E dobro, ono što je jako interesantno ovdje zapravo ne rešavamo Laplaceovu jednačinu. Znači Laplaceova jednačina za skalarni potencijal glasi ovako. E, mi već koristimo gotovo rešenje. Znači, naše rešenje, naš potencijal, zavisi od R i od teta, ne zavisi od fi, jer u tom slučaju takve zadatke mi ne radimo. Tako da je ono suma po L koja ide od nula pa do plus beskonačno, a L, R na L plus BL kroz R na L plus 1, pa puta PL od kosinus teta. Ovo PL, to su Legendrovi polinomi i oni su definisani za vrednost argumenta između minus 1 i 1. A kosinus teta je baš definisan u tom intervalu. Dobro, znači mi krećemo od ovoga. Ovo nam je rešenje Laplaceove jednačine. I radimo samo one sisteme koji imaju aksijalnu simetriju, znači nemamo zavisnost od fi koordinate. Dobro. Kao i ovom zadatku, vidite, imamo zavisnost od teta, ali nemamo zavisnost od fi. Dobro. Ovako, ja ću ceo prostor da podelim na dve oblasti. Sa manje ću da označavam onaj deo prostora koji mi se nalazi unutar sfere, a sa veće deo prostora izvan sfere. I ovako, imam V manje od R i od teta. Mi je potencijal kada je R manje ili jednako poluprečniku sfere, to je ono što sam rekla, znači unutar sfere sam, i za proizvoljno teta. Dobro. Ajde sad da zapišem. Znači ide suma po L od 0 do plus beskonačno. E, ajde ovako. Znači imat ću neko ovdje AL puta R na L plus, pa stavit ću BL prim kroz R na L plus 1, pa puta PL od kosinus teta. Znači to mi je rešenje unutar sfere. A izvan biće mi V veće, koje zavisi od R i od teta, je potencijal kada je R veće ili jednako od poluprečnika sfere, zatim zavisi i od teta, i to je suma po L koja ide od 0 pa do plus beskonačno. Sad ću da uzem neke druge koeficijente, ajde ovdje da stavim AL prim puta R na L plus BL kroz R na L plus 1, pa puta PL od kosinus teta. Dobro. Znači, pretpostavila sam rešenje unutar sfere i izvan sfere. Ono što treba da uradim na osnovu ovih graničnih uslova, treba nekako da odredim ove koeficijente. AL, BL prim, AL prim, BL. E sad treba da se setimo jedne jako bitne stvari o kojoj smo do sada također vodili računa. Znači, ovaj potencijal V manje mi je potencijal za R koji je između nula i velikog R. Znači, hvatam nulu.
Znam da mi je problematično deljenje sa nulom, odnosno ako je ovde r jednako nula, ovo ovde bi bilo beskonačno, to znači da bi mi potencijal divergirao. A pošto nećemo da nam potencijal divergira, mi ćemo da kažemo da su svi ovi koeficijenti bl prim jednaki nuli. Dobro. Ajde sad da pogledamo ovaj potencijal v veće. Znači ono hvata r koja ide od poluprečnika sfere pa do plus beskonačno. Znači ovde hvatam plus beskonačno, znam da mi je ono malo problematično. E, pogledajte. Ovde kada je r plus beskonačno, ovaj deo potencijala je beskonačan, tako da mi potencijal divergira, a pošto to nećemo, onda ćemo uzeti da je al prim, da su svi al prim jednaki nuli. I šta nam je ostalo? Znači, od ovog potencijala v manje, od r i od teta zavisi, imamo da je ono suma po l koja ide od nula pa do plus beskonačno, a l, r na l puta p l od kosinus teta. Dobro, a ovo je v veće od r i od teta je suma po l koja ide od nula pa do plus beskonačno, bl kroz r na l plus 1 puta pl od kosinus teta. Dobro. Znači imam potencijal unutar sfere i izvan sfere i sad ću koristeći granične uslove da nađem ove koeficijente. Ali pre nego što pređem na granične uslove, ajde ovako, da ja površinsku gustinu naelektrisanja cele ove sfere ovako označim sa nekim sigma tilda. A to sigma tilda mi je jednako sigma, jel tako, kad se nalazim na gornjoj polusferi, na njenoj površini. E, i to znači taj deo gornju polusferu mogu da, da kažem, pokupim kada mi je teta između nula i pi polovina. Jel' tako? Da kažemo, kad se spuštamo duž svih meridijana, da tako kažem, znači svuda je ovde teta nula, ovde raste i ovde je pi pola. Dobro, a minus sigma kada je teta između pi pola i pi. E, dobro. Ajde, sada pređemo na granične uslove. Prvi, neprekidnost potencijala na granici. Znači, v manje jednako v veće kada je malo r jednako veliko r. Dobro. A drugi je da nam električno polje trpi skok na granici pošto imamo površinsko naelektrisanje. Znači, bit će polje izvan, pa normalna komponenta. A šta nam je ovde normala na sferu? U svakoj tački, jel tako, to je ort ER. Tako da stavljamo onda indeks R. Pa minus polje unutar sfere, ta komponenta normalna, odnosno u ovom slučaju to je radijalna komponenta, i to je jednako sigma tilda kroz epsilon nula. I naravno, to važi kada je R malo jednako veliko R. E, dobro. Ajde sad da vidimo šta će nam dati granični uslovi. Prvi, znači kaže da je v manje jednako v veće kada je malo r jednako veliko r. Pa ništa, zamenim ove desne strane i zamenim malo r sa velikim r. Znači imat ću da mi je suma po l koja ide od nula pa do plus beskonačno, a l r na, odnosno odmah menjam veliko r na l puta pl od kosinus teta. A sa desne strane v veće, to mi je suma po l, ide od nula pa do plus beskonačno, bl kroz veliko r na l plus 1 puta pl od kosinus teta. E, dobro.
Znači, treba nekako da nađem vezu AL i BL. Evo ovako, pogledamo mi naš papir, odnosno onaj papir koji će vas čekati na Google Classroomu. I pogledamo ovu osobinu označenu sa brojem 9. I vidimo da su nam Legendrovi polinomi ortogonalni i imamo relaciju ortogonalnosti. E sad, da bismo iskoristili, mi treba ovo da pomnožimo sa nekim drugim Legendrovim polinomom Pm. Nisam rekla, znači Pl je polinom L-tog stepena. Pm je onda polinom M-tog stepena, znači Pm od kosinus teta. Pa onda moram još s nečim da pomnožim. Sa sinus teta d teta, vidjet ćete zbog čega, i onda ću da integralim od 0 pa do pi. Opet vidjet ćete zbog čega. Znači, onda sa leve strane imam sumu po L ide od 0 pa do plus beskonačno, a L puta veliko R na L, e sad pišem taj integral, od 0 pa do pi, pl od kosinus teta, pa puta ovo pm od kosinus teta, pa puta sinus teta d teta. Dobro, a sa desne strane imam sumu po l, ide od 0 pa do plus beskonačno, bl kroz r na l plus 1, pa sad ide integral od 0 pa do pi, pl od kosinus teta pa puta pm od kosinus teta pa puta sinus teta d teta. Dobro. E sad, da bih ja baš napakovala na onaj izraz koji sam rekla označen sa 9, ja ću ovdje da uvedem smenu, ali to ću zapravo da radim na obe strane. Znači isto. Smena da mi je kosinus teta jednako pa nekom x, ajde. Dobro. E sad, šta mi je odavde dx? Znači to će mi biti minus sinus teta d teta. Dobro, i sad ja vidim, super, već imam sinus teta d teta i već vidite zašto sam baš ovdje pomnožila sa Legendrovim polinomom, pa baš puta ovo. Dobro, i sad ću onda da se vratim u te integrale. Znači imam sumu po L, ide od 0 pa do plus beskonačno, a L, R na L, pa onda... Ajde da prepišem, pl od x, pa pm od x, i ovo sinus teta d teta mi je minus dx. Znači pišem ovdje dx, a stavit ću ovdje taj minus, opet odmah ćete vidjeti zbog čega. Dobro, da vidimo granice. Kada je teta jednako nuli, onda kosinus teta, kosinus od nule je 1, znači x mi je jednako 1. Kada je teta pi, kosinus od pi je minus 1, znači x mi je minus 1. Tako da ću ja ovaj minus 1 da iskoristim da okrenem granice integrala. Znači to me košta 1 minus. Dobro, a sa desne strane isto to. Znači imam sumu po l od 0 do plus beskonačno, bl kroz r na l plus 1, znači isti ovaj integral. Znači imam da je to minus 1, integral od 1 pa do minus 1, pl od x puta pm od x puta dx. E, sad mogu da iskoristim ovu relaciju 9 i ovako stavljam u zagradi, označavam je sa 9 i ona mi kaže da je to delta ml, aha, izvinjavam se, ne pakujem na to, tu sam pogrešala, znači ne 9 nego 7. Znači ovo ovdje, kada zamenim granice, bit će integral od minus 1 do 1, pl od x, pm od x puta dx,
a to mi je ova osobina 7, izvinjavam se. Znači ovdje imam 2 puta delta ml pa kroz 2m plus 1. I isto to imam i ovdje. Znači ovaj ovdje integral mi je 2 puta delta ml, znači ovo je Kronekerova delta, kroz 2m plus 1. Dobro. Ajde da prepišemo ovom. Znači imam sumu po L od 0 pa do plus beskonačno, a L puta R na L pa puta 2 delta ML kroz 2M plus 1, da je jednako, sa desne strane imam sumu po L, ide od 0 do plus beskonačno, BL kroz R na L plus 1, pa puta 2 delta ml kroz 2m plus 1. E, i super, imam Kronekerovu deltu koja će da mi ubije sumu i preživeće će samo ono l koje je jednako m. Znači šta će da ostane? Biće 2 puta am r na m kroz 2m plus 1, a sa desne strane, znači isto imam Kronekerovu deltu, ubit će ovu sumu i preživet će samo onaj sabirak kada je L jednako M. Znači imam BM kroz R na M plus 1, 2 kroz 2M plus 1. Dobro, i sad vidim dvojku i dvojku mogu da kratim. 2m plus 1, 2m plus 1 mogu da kratim. I dobijem odavde da mi je bm jednako am puta r na m pa plus m plus 1. Znači bit će 2m plus 1. Tako da mi je ovaj granični uslov dao vezu između koeficijenata a i b. E sad da se vratimo mi malo unazad. Znači, ovaj ovdje izraz nam kaže da su Legendrovi polinomi međusobno ortogonalni. I zapravo oni čine bazis. Mi svaku funkciju možemo da razvijamo po njima. Tako da smo mi odmah mogli da izjednačimo al puta r na l sa bl kroz r na l plus 1. Znači, to smo mogli odmah, mada sam ja htjela zbog vežbe da ispišemo i ovako. Dobro, ajde da iskoristim sad drugi granični uslov. Znači, šta dobijem iz drugog graničnog uslova? Znači, kaže mi polje, pa E veće, znači to mi je, znam da mi je polje minus gradijent potencijala. E sad, interes me baš radijalna komponenta, mislim da smo to već pisali, da je to samo izvod po R, ali imam taj minus jer mi je polje definisano kao minus gradijent potencijala, znači bit će minus dV veće, delta V veće po delta R, pa će onda biti minus minus ili plus, delta V manje po delta R i to je jednako sigma tilda kroz epsilon nula kada je malo R jednako velikom R. Dobro. E, ajde sad da nađem izvod od V veće i V manje. Dobro, izvod od V veće. Znači, bit će jedan minus, pa imam sumu po L od 0 pa do plus beskonačno. Onda imam koeficijente BL, znači to su mi konstante. Dobro, i sad imam R na minus L minus 1. Izvučem taj minus ovdje, tako da imam L plus 1 puta R na minus L minus 1, pa minus još 1,
kada uzem izvod, i puta PL od kosinus teta. Dobro. E, sad imam još plus izvod V manje po R. To mi je suma po L, ide od 0 pa do plus beskonačno, a L su mi koeficijenti, njih mogu da prepišem. I onda imam izvod R na Lti stepen, to će biti L puta R na L minus 1. I još puta Legendrovi polinomi PL od kosinus teta. Dobro, to je sa desne strane sigma tilda kroz epsilon 0 i sve to važi kada je malo r jednako veliko r. Dobro, ajde sad da zamenimo malo r sa velikim r. Znači ovde je jako bitno da se prvo nađe izvod, pa se onda zameni malo r sa velikim r. Dobro, i sad ovo je šta? Znači suma po l ide od 0 pa do plus beskonačno. Pošto smo mi već našli vezu koeficijenata a i b, znači ako je polinom l tog stepena, to će biti al puta r na 2l plus 1, tako da ću ja to sada zamenim. Znači umesto bl pišem al puta r na 2l plus 1, pa puta ovo l plus 1. I sad ovo malo r, rekla sam da prelazi u veliko r, bit će 1 kroz r na, kada ga opet vratim u imenilac, bit će, znači, na l plus 2, dobro, pa onda puta pl od kosinus teta, izvinjam se, nije jednako, nego ide plus, suma po L od 0 do plus beskonačno ide A L puta L i sad ovde zameni veliko R na L minus prvi puta PL od kosinus teta da je jednako sigma tilda kroz epsilon 0. Kada je malo R jednako velikom R. Dobro, sad hajde ovako da vidimo koji stepen r-a ovde imamo. Imamo r na 2l plus 1 podeljeno sa r na l plus 2. Znači, bit će minus l minus 2, tako da je to r na l minus 1. Znači, kada ovo i ovo izmnožimo. I sad, šta primećujemo? Da je isti stepen kao i ovde, to je jako bitno, da bude dimenzijono dobro. Tako da, ajde da vidimo šta imamo. Imamo L plus 1 puta AL puta R na L minus prvi puta Legendrovi polinomi. A ovde imamo L puta, pa isto to. Znači, mogu sve da stavim pod istu sumu, da saberem ovo L plus 1 plus ovo L i sve ostalo mi je isto. Znači imam suma po L, ide od 0 pa do plus beskonačno, bit će 2L plus 1, znači rekla sam ovih L plus 1 plus ovo L, pa sve to puta AL R na 2L plus 1 puta PL od kosinus teta. E, to je jednako, sad ćemo da zamenimo ono sigma tilda. Šta smo rekli da je to? Prvo bit će 1 kroz epsilon, pa je ovo jednako sigma kada je teta između 0 i pi pola i minus sigma kada je teta između pi pola i pi. E, dobro. Sad ćemo da pogledamo šta smo dobili. Znači, sa leve strane imamo sumu po L, sa desne strane imamo broj. I koristimo dobro poznati trik, pakujemo na relaciju ortogonalnosti kao i na prethodnom graničnom uslovu i vidjet ćemo koliko nam je AL. Znači, množim sa Legendrovim polinomom PM od kosinus teta, također množim sa sinus teta d teta i integralim od 0 pa do pi.
Dobro, šta dobijam? Znači imam sumu po L, ide od 0 pa do plus beskonačno, pa prepisujem 2L plus 1, pa koeficijente AL, pa R na 2L plus 1. E, sad mogu da stavim ovaj integral od 0 pa do pi, PL od kosinus teta puta PM od kosinus teta i puta sinus teta d teta. Dobro. E, a šta će biti kada desnu stranu pomnožim sa ovim Legendrovim polinomom i integralim od 0 pa do pi? Tu imam problem, je li tako? Pošto mi je različito sigma kada je teta od 0 do pi pola, pa kada je teta od pi pola do pi. Dobro, ajde ovako. Znači, ja ću samo da podelim ovaj integral na dva dela. Znači, bit će to 1 kroz epsilon 0, pa sigma ovo, onda puta integral od 0 do pi pola, pa puta, odnosno od Legendrovog polinoma m-tog stepena, od kosinus teta, pa puta sinus teta d teta, pa ću da dodam plus, pa ovde imam da mi ovo minus sigma kroz epsilon 0, pa puta integral, znači ovo minus sigma mi je za teta između pi pola i pi, tako da mi ova integral ide od pi pola pa do pi, a pod integralom je pm od kosinus teta puta sinus teta d teta. Dobro. Dobro. E, sad treba da vidimo kako ćemo da rešimo ova dva integrala. Sa ovim smo se već susreli, tako da nije bilo problema. I samo verovatno ste vi primetili, znači ovde piše da je ovo r na l minus prvi stepen, tako da ovde je l minus 1. Sigurna sam da ste vi to primetili. Dobro. E, znači, nakon ove smene rešavamo integrale. Dobro. Znači, to će biti sa leve strane. Suma L ide od 0 pa do plus beskonačno. 2L plus 1 pa puta AL puta R na L minus prvi, i onda imam integral pl od x puta pm od x, i rekli smo da je sinus teta d teta minus dx. Znači stavimo ovde taj minus, pa ovde dx. E, da vidimo granice. Kada je teta 0, x je kosinus od 0, x je 1. Kada je teta pi, kosinus od pi je minus 1, tako da x je minus 1. Dobro, a sad šta imamo sa desne strane? Ajde da izvučem ispred sigma kroz epsilon 0, pa šta mi ostaje u zagradi? Imam integral pm od x, pa onda sinus teta d teta, to mi je minus dx. A da vidimo šta se dešava sa granicama. Znači, kada je teta 0, kosinus od 0 je 1, a u gornjoj granici, kada je teta pi pola, kosinus od pi pola je 0, tako da je x 0. Dobro, ovde kad okrenem granice, ta integral u principu znam da rešim. Zatim imam minus, pa onaj drugi integral je takođe integral od pm od x, pa imamo minus dx koji mi pretvori ovaj minus u plus. I sad granice su od pi pola do pi. Znači, kada je teta pi pola, kosinus od pi pola je 0, x je 0. A kada je teta pi, kosinus od pi je minus 1, tako da x minus 1. E sad, u principu, ovakav integral nećete naći na onom papiru koji sam vam poslala, ali zapravo možemo da ga rešimo. Znači, ako uvedem ovde smenu, da mi x pređe u minus x,
onda će mi dx preći u minus dx i onda ću ga svesti na neki integral koji znam da rešim. Znači, šta će mi onda biti? Integral od pm od minus x pa puta minus dx, evo ga minus ispred, a granice, znači treba da zamenim 0 u minus 0, ali tako, ne menja se ništa, minus 1 u 1 mi pređe. Dobro, e sad opet mi je malo problematično ovo pm od minus x, međutim, ja znam da su Legendrovi polinomi ili parni ili neparni, u zavisnosti od stepena. I ako pogledamo papir, pa onda na osnovu osobine 4, na osnovu osobine 4, znamo da je ovo minus 1 na m puta pm od x. Dobro, i onda dalje ćemo znati da rešimo. Dobro, sa leve strane, ovaj integral, znam da rešim ovaj minus, iskoristim da okrenem granice, tako da je ovo na osnovu osobine 7, 2 puta delta ml kroz 2m pa plus 1. Dobro, i ajde da vidim šta dobijem sa leve strane. Znači imam sumu po l, ide od 0 pa do plus beskonačno, 2l plus 1 puta al puta r na l minus 1, pa puta 2 delta ml kroz 2m plus 1. A sa desne strane, ajde ovako, izvučem sigma kroz epsilon 0. I pogledajte, ovo minus 1 na m može da izađe ispred integrala, tako da zapravo rešavam dva puta isti integral. Jel tako? Ovaj minus iskoristim da okrenem granice, tako da će to biti integral od 0 pa do 1, pm od x dx. Kad to izvučem, onda mi u zagradi ovde ostaje 1, a ovde minus minus 1 na m. E sad se izvinjavam što je ovde. Tu je granica. Dobro. E, ajde da vidimo čemu je jednak ovaj integral. Pogledamo opet papir. Osobina 8 kaže da ovaj integral ima različito rešenje kada je ovo polinom parnog ili neparnog stepena. Dobro, ajde onda ćemo to da sačekamo koji trenutak kasnije. Ajde da izrazimo onda levu stranu. Znači, ova Kronekerova delta će da mi ubije sumu i preživeće samo onaj sabirak kada je L jednako M. Tako da je ovo 2m plus 1 puta am puta r na m minus 1 puta 2 kroz 2m plus 1. Dobro, a to je sa druge strane jednako sigma kroz epsilon 0. Pa imam 1 minus minus 1 na m pa puta ovo integral, kasnije ću napisati rešenje. Znači pm od x dx. Dobro. Vidite, ovde mogu da kratim 2m plus 1 sa 2m plus 1 i odavde hoću da izrazim koeficijente am. Znači, am je odavde sigma puta 1 minus minus 1 pa na m, pa podeljeno sa 2 puta r na m minus 1. Pa puta ovaj integral od 0 do 1, pm od x dx. E, znači, na osnovu osobine 8 imam različite vrednosti za parne i neparne stepene. Znači, vidim da je različita vrednost kada je m jednako 2k plus 1 kada je neparno ili kada je m parno i mogu da ga napišem kao 2k. Dobro. E, to znači da ću imati različite vrednosti za parne ili neparne koeficijente a, tako da ću sad da razdvojim ta dva slučaja. Znači,
kada je A, kada je M jednako 2K plus 1. A 2K plus 1 je sigma, pa puta 1 minus, pa imam minus 1 na neparni stepen, to je minus 1. Tako da imam 1 minus minus 1, to mi daje dvojku. To delim sa 2 puta R, pa sad umjesto ovog M treba da stavim 2K plus 1, pa imam još minus 1. Pa će ovo plus 1 i minus 1 da mi se krati. Dobro, i sad pišem vrednost ovog integrala za m jednako 2k plus 1. Znači, rekla sam, to je osobina 8. Zapisala sam. I po osobini 8 to je jednako minus 1 na k puta 2k faktorijel. Znači, ovo je dvojka. Pa kroz 2 na 2k plus 1, pa puta k faktorijel, pa puta k plus 1 faktorijel. Dobro, a kada je m parno, odnosno kada je m jednako 2k, onda su mi koeficijenti a 2k, znači parni a koeficijenti, jednaki. Imam ovdje sigma puta 1 minus, pa minus 1 na parni stepen, to je 1. Znači 1 minus 1, 0. Tako da su mi svi parni koeficijenti jednaki 0. Dobro, znači odredila sam koeficijente a, i ako se sjećate, našli smo iz prvog graničnog uslova vezu između a i b. Tako da, kad sam našla a, pomoću te veze mogu da nađem i b. Znači, bm je bilo am puta r na 2m plus 1. Samo da proverim da ne bih omašla. Tako je, to je bila veza. E, onda b neparni koeficijenti, znači b2k plus 1, to će biti a2k plus 1 puta r na 2. Aha, umjesto m stavim 2k plus 1, pa još plus ovaj 1. Znači, ovdje imam r na 4k plus 3. Dobro. Dobro, i to treba da pomnožim sa a2k plus 1. Jel' tako? Znači, sa ovim ovdje. Znači, b2k je a2k plus 1, znači bit će, aha, dvojku i dvojku mogu da skratim, bit će sigma kroz r na 2k puta, sad imam dalje, minus 1 na k, pa 2 na 2k plus 1, pa još ovdje imam puta 2k faktorijel kroz k faktorijel puta k plus 1 faktorijel. I imam još puta r na 4 k plus 3. Znači ovdje još, ajde da dodam, r na 4 k plus 3. Dobro. I konačno b2k plus 1 će biti, znači, imam r na 4k plus 3 minus 2k, znači bit će r na 2k plus 3. Znači, sigma puta r na 2k plus 3. Ja mislim da sam zaboravila sigma kroz epsilon 0. Evo ga, bilo je ovdje. I sad ga ja nisam prepisala ovdje. Znači, ovdje fali, izvinjavam se, epsilon 0, tako da i ovdje fali epsilon 0 i ovdje isto sigma kroz epsilon 0 puta r na 2k plus 3, pa puta minus 1 na k, pa puta 2k faktorijel, pa kroz 2 na 2k plus 1 k faktorijel puta k plus 1 faktorijel. Dobro,
A šta se dešava sa parnim koeficijentima b? Znači, ajde odavde. Kada je m parno, odnosno kada je m jednako 2k, onda je b 2k jednako a 2k puta r na 2 puta 2k, znači bit će 4k plus 1. Ali pošto je a 2k jednako nuli, onda je i b 2k jednako nuli. Znači, ovo b2k plus 1. Znači, samo nam prežive neparni koeficijenti a i b. Dobro, sad, ajde da iskoristim ovaj deo table, malo možda nisam ovo pedagoški najbolje osmisla, ali samo još treba da napišem krajnji rezultat. Znači, v od r i od teta je, ajde prvo pišem v manje. Sećate se sa početka, znači to su al. Dobro, sad više nemamo al, imamo a2k plus 1, prepisujem ih. Znači imam sumu, bila je suma po l, vidjet ćemo sad kako ide. Sigma kroz epsilon 0, pa imam r na l, naše l je prešlo u m, a m je 2k plus 1, tako da r na 2k plus 1, pa kroz r na 2k, pa puta minus 1 na k, puta 2k faktorijel, kroz 2 na 2k plus 1, puta k faktorijel, puta k plus 1 faktorijel. I puta Legendrovi polinomi p 2k plus 1 od kosinus teta. Dobro. E sad, sumiramo po k. Znači, naše l je prešlo u m, a m je neparno. E sad, sjećate se da je nama suma po l išla od nula pa do beskonačno. Znači, onda nam i m ide od nula pa do beskonačno. Međutim, svi parni brojevi su, parni koeficijenti daju nulu, tako da nam suma sad kreće od m jednako 1. Znači, od m jednako 1, to znači 2k plus 1 je 1, odnosno odavde zaključimo da je k jednako 0. Znači, suma po k ide od 0 pa do plus beskonačno. Dobro, a za v veće od r i teta imamo sumu, pa onda imamo b 2k plus 1 kroz r na l plus 1. Dobro, znači imamo sigma kroz epsilon 0, pa puta r na 2k plus 3 kroz bit će malo r na l plus 1, međutim l je prešlo u m, a m je 2k plus 1. Znači, 2k bit će plus 2. Ajde da pišem plus 1 i plus 1. To je 2k plus 2. Pa onda imam ovo minus 1 na k puta 2k faktorijel, pa kroz 2 na 2k plus 1 puta k faktorijel puta k plus 1 faktorijel i puta Legendrovi polinomi p 2k plus 1 od kosinus teta. Znači, također i ovdje istom logikom, m je preimenovano, l je preimenovano u m, m je neparno, tako da nama je l kretalo od nule, međutim, svi parni, doprinosi svih parnih l-ova su dali nulu, tako da krećemo od m ide od 1, m napišem kao 2k plus 1, to ide od 1, tako da k ide od 0 pa do plus beskonačno. I samo još jedna primjedba da proverimo rezultat. Sjećate se, pričali smo o tome da mora dimenzionalno da se poklapa
potencijal unutar i izvan. Znači ovdje imam sigma kroz epsilon nula i sigma kroz epsilon nula. To mi je u redu. Legendrove polinome. Ovo k je broj, tako da je to super. I sad ovdje imam r na 2k plus 1 kroz veliko r na 2k. Znači, r rastojanje, mogu da kažem, eto, u jedinicama rastojanja imam rastojanje na, odnosno dužina. Imam dužinu na 2k plus 1 kroz dužinu na 2k. Znači, ovo je, ima jedinice dužine. A ovdje imam dužina na 2k plus 3 kroz dužina na 2k plus 2. Također ima dimenziju dužine. Tako da bi trebalo da je račun dobar.